Muška šahovska reprezentacija Srbije osvojila je sjajno 5. mesto sa 17 bodova na 45. šahovskoj olimpijadi u Budimpešti. Na taj način napravili su zaista veliki uspeh. Da uspeh bude veći, naši momci podelili su 2. mesto, ali su po dodatnim kriterijumima ipak bili loši od Amerike, Uzbekistana i Kine. I pored toga, naši šahisti su najbolje plasirana evropska reprezentacija na ovom takmičenju. Šahovsku olimpijadu pratio je naš kolega Marko Maksimović, koji će nam ovog jutra preneti svoje utiske sa ovog takmičenja. Marko, dobro nam došao. I hajde da krenemo od te činjenice da je ova šahovska olimpijada najveće takmičenje posle one olimpijade u Parizu. 4000 šahista i šahiskinja u glavnom gradu Mađarske. Činjenica da je Svetska šahovska federacija i zemljina domaćina, u ovom slučaju Mađarska, pokrivala najveći deo troškova svih federacija, dovela do toga da na jednom mestu, u jednoj hali imate Magnusa Carlsena, imate ove Indijce koji su danas najbolji na svetu, ali imate jedno 100 metara dalje u istoj sali, kažem, reprezentacije poput raznih afričkih zemalja koje su došle na to takmičenje sa ovako turističkim ambicijama i sa velikim ushićenjem što će biti u istoj sali sa svojim šahovskim idolima. I to je nešto što je svaša renolikost. Navikli smo da je šah negde onako igra crno-belih polja. Međutim, ovde je bilo svih boja, različitih nivoa znanja, jedan veliki entuzijazam i jedan veliki profesionalizam u istoj sali. To se ne viđa često, praktično nikada na velikim takmičenjima, ali ovo je bilo veliko takmičenje u bukvalnom smislu te reči i zaista jedan praznik šaha koji svi ljubitelji šaha, bilo da su samo posmatrači, gledaoci, novinari ili su igrači, čekali već 2 godine. Da, lepo si to rekao. Konkurencija je bila više nego jaka i u toj konkurenciji opet uspeh. Konkurencija je bila izuzetna. Naša reprezentacija muška podelila je 2. mesto. Po dodatnim kriterijima, kao što smo već čuli, bili su 5. To je fantastičan uspeh. Mi smo kao zemlja bivše Jugoslavije imali uspeha na olimpijadama. Jedno zlato, čini mi se 6 srebrnih medalja, bronzane medalje. Međutim, od osamostaljenja definitivno najveći uspeh. Možda čak veći i od prošlogodišnje titule prvaka Evrope, gde smo bili prvi u Budvi. Ista selekcija, ista reprezentacija u istom sastavu sa istim selektorom, sa istim ljudima u Savezu koji su to uspeli da organizuju sve na najbolji mogući način da budemo tamo gde jesmo. Izgubili smo samo meč od Indije koja je suvereno osvojila titulu prvaka, odnosno šampiona olimpijade šahovske. Protiv Kazahstana smo takođe, Uzbekistana smo izgubili meč koji je mogao da ode i na našu stranu i to su bili praktično jedini mečevi gde smo izgubili. Ostalih 9 mečeva, 8 smo pobedili, 1 igrali nerešeno i momci su pokazali jednu zaista visok nivo igre. To u početku nije delovalo tako sigurno, međutim kako je turnir odmicao, bili su sve sigurniji i sve bolji i prevazišli su sami sebe, rekao bih posebno u mečevima protiv favorizovane Holandije i posebno u poslednjem kolu protiv Ukrajine gde su pobedili sa 3,5 pola. Ukrajina koja je šahovska velesila, znamo koliko su igrača dali za sam svetski vrh, koliko daju i danas, bez obzira što prolaze kroz tešku situaciju, znamo što se dešava svi u Ukrajini, ali oni su šahovska velesila, mi smo njih pobedili u posljednjem kolu sa 3,5 prema pola i negde smo se nadali potajno, čekali smo završetak ostalih mečeva da bi to moglo da bude dovoljno za medalju, ali ipak neki drugi rezultati nam nisu išli na ruku. Amerika je pobedila u poslednjem meču, Uzbekistan je pobedio u poslednjem meču i ipak su te reprezentacije malo više, da kažem, zaslužile medalju, ali ovaj rezultat je zaista fantastičan što su postigli naši momci i naravno podstrek za neka buduća vremena. Da, i u jednoj rečenici, koja je onda tajna naše muške reprezentacije? Jedinstvo i to što su jako mladi i to što se još uvek niko od njih nije našao na nekom zenitu karijere, već su svi u naletu. Da, a kako je naša ženska reprezentacija prošla na olimpijadi? Ženska reprezentacija je bila 25. Pre početka takmičenja bile su 19. po rejtingu. Da su pobedili u posljednjem kolu Argentinu, koju je trebalo da pobede, koja je znatno slabija od njih po rejtingu, završili bi među 10, što bi bio sjajan uspeh, jer biti 10. primjera radi u konkurenciji 180 zemalja koliko je učestvovalo na ženskom turniru je fantastičan uspeh. Ovako 25. mesto ne zvuči kao nešto čime možemo da se pohvalimo, ali pokazali su i one da u godinama koje slede da će moći taj tim da iz iste te ekipe u istom tom timu, eventualno sa jednom, dve promjene da mogu da naprave
ove fantastične rezultate. Marko, mnogo ti hvala na svim podacima, naravno na gostovanju, na izveštajima sa ove šahovske olimpijade, ali i na onim izveštajima o situaciji u Budimpešti. Znamo da je ona sada pod vodom. Hvala ti još jedan put.